otro. I pitate se kud idemo u 8.43. Sad ćemo vam referirati. Znači, digli smo se, popili smo kavu. Neki još piju, da. Živjeli. E sad, je li kava ili brlja, to je pitanje. Ali dobro, bomo vidjeli nakon 2 sata. Ako se bude rušila, onda je brlja. Šta drugo reći, digli smo se, ja sam se prvi zido, pogledao stanje naših kanala, kako zarađujemo, kako vide YouTube. Digo sam. Da. Popio je kavu, ja još pijem, kao što vidite. Mali je jeo i krenuli smo na put. Najprije smo shvatili našu reciklažnu. Tako je, vrati. I jedan je neki dan da se prvla mašina. Da, danas se očekuje majicu pa ćemo vidjeti. Dolazi nam voda. Da. Dolazi nam voda za maloga. Kao redovno. Da. I danas... Kao sinjenu će baby lavi ili kaj? Da. Uđu će tuga čići. Da. I... Sad smo riješili reciklažnu, ide mali ostaje kod baki, pa možda baki predložimo da ode ako hoće u maksimisni, jer ja ne vjerujem da ćemo do 4 biti gotovi, možda hoćemo, vidjet ćemo koliko će trebati serviseru i dobro, police ćete vidjeti kako montiramo, prezentirat ćemo ih još jedan put u globalu. Felinport moramo skočiti po žirafe i to i to. Da. I eto, ljudeki, šta reći. To su 3 police inače. Vidjet ćete za boravak, sve. Za sobu. Da. To za ovaj jedna kompaks. Ovu jednu ću probati ložiti u kupovni. Možda će trebati. Ono dužno, znam ono. Da. Možda tebe jedino pošalim, dodeš u Kaufland, ako ih još ima da ih kupiš, oni su ti po 10 eura, 11 najskuplji. Da se kupi još jedna tura, to te pošalim. Vidjet će sad kako one izgledaju i to, kako je to uopće. Montra, mislim da će biti dobro. Probat ćemo danas i ADSL preseliti, znači vidjet ću sa strujom kak će to ići. ADSL mi ćemo spoda jer mali je sad počeo jako brzo puzati, svugdje ide i sve pomalo moramo dizati. Tako da ne bi mali slučajno tamo skinio ADSL i gurnio žicu u struju, to je preopasna igra. Pa bolje to da negdje zaštekat. Dalje, više. I eto. Tako da, sad putujemo prema baki. I to je to, moja draga uživa u kavi. A ja vam uživam u prometu. Ti ona skuća jedna za kuća. Jeste. To znam, možda je to moja skuća koja je mene vozila. I tako. Baš je jutro. Da. Onda ćemo reći vlaki da ide s njima noć. Neko napravijelo i neko po 2. I tako. I tako, ljudi, ti moji dragi. Tako to kad je. I to je to. Čekaj, moja supruga je van kamere, kako se ti. Ovoga. I ljubavi, kaj je to unutra, brlja ili kava? Kava. Ili čokomir. Ovo je više ovaj odnosno pijem. Možda pijem kao ne pijem. Pa ti popio sam nije. Ti popio kod veste. A sad ćemo mi kad budemo išli na gore, onda ću kupit neke burake i ništa. Dosti. I tako.
bazu prijeti. Da, malo po malo opet krećemo sa uređivanjem. Njezina gospođa u ime nas je prenkala, što bi se reklo. Na kraju nije majstor trebao uopće dolaziti u naš stan, dirati ventile, nego se... Naglavno, ventilo sve napravilo. Da. Ali dobro. Bilo pa prosto. Bože moj. Da. Još mogao bi ja početi nositi sunčani noć. Bić mi ide. Ide. Možda dine. Razinu gledanja ovih videa, on šminke, on frajer, najboljim godinama. Joj, daj. Da. A čila, Bože mi. Vidiš, mi od svačega napravimo video, Bog. Od ničega smo ne mogu da. Od Bog. Od pokvarenih jaja napravimo tijest. A dobro, sad baš. Malo bi ti odlič. Mam. A da. Da, ajde vidimo ove penice prestić. Upališ desni smigavac. I dobro. Ovako da. Eto, rebarski čovjek vraća. Kad se tiči vraćamo, probudimo pjetle. Cijeli ti te prijatnice na pjetle. Jel' ono novi ti? Kad se tiči vraćamo, protiv tje nam svjetle. Bave boje tve nam brave. Svjetle. Otvor policija kapiju da uđemo unutra. Došli smo. Daj šuti. Na dva mjeseca odmora. Veselim se godišnjem, cijelu godinu sam radio. Ja. Ljube, a kada ćemo mi dobiti zasluženi godišnji? Dopite i malo. Sad nema zadnjih 5 godina. Valjda. Da. Zadnjih 5 godina nema. Mislim, bit će, ali ne ono pravo godišnje. Zadnji pravi godišnji smo imali. Prije... Majke, ti ono digneš sve četiri u zrak i ko to šli. Jo, mi je ovo crno najbolj moj, da. Ja vidim da ćemo tek takav godišnji imati dok mali bude 10 godina. Joj. A što? Bože moj, da. Baš. Baš, da. Ne znam šta reći. Ali ima ovo ima tako blizu 50. Ha? A mi ima ovo ima tako da on bude imao 10, blizu 50. Da, mogu bi još jednu napraviti. Zamisli, dobijemo curicu. A sam misli da dobijemo još jednu karambaš. Ili blizam se recimo. Pa joj. E onda se neki bog iz vine nadrljala. Pa kad budeš morala jednog i drugog dojiti isto vremenu.
Samo što ti imaš jedan par ruku, ne dvoje. Ne. A, živa ti to. Živa, živa. Lijepo da li. To ti je tak. Joj, sav opet pleši po mene. O majko ti. Za kovr trepić. Neće biti više za kovr trepić. Gotovo je sa zekom vrti repić. Hehe. Ne ljuci čovječe. Ja, kad se ljuci bok. Ajmo. Ajde, dečica. Tako. Eto, mali ide kod bake. A mi idemo delati. Joj, kako će vam biti rekao. Kad bi mogli gore disko manju napraviti. Disko! Napišemo na vratima. Free ulaz za popolnice. Za sve slobodne žene. Da, da. I tako. Da sve slobodne žene, tako ti. Ha, ha, ha. Da. Pa dobra, ti nisi slobodna, nemoj tako. Ti nisi slobodna, ali recimo kova tvoja ujna dole, ona je slobodna, nema navodno nikada. Oce kući vraćamo, srce ispovraćamo. Mladi lisica. Da. Sa lisicom, divljom lisicom. Da. A čuj. Ništa te ovom mjestu. Joj, ne, ne. Hop. Hop, tup. Pa evo, i lan se uče, taj će pravu voditi za sebi. Joj, daj. Pa da. Eto, vidite, moja draga brilja. Sada ćete vidjeti drugi video, sretno ćemo se prema Ferimportu, tamo dosta stvari kupujem. I sad tamo idemo po cipele i šarafe u kompletu. Po cipele i šarafe i onda idemo gore. E, onda ćete vidjeti treći video. Prezentacija polica, vidjet kako to otprilike bi trebalo. A polici pa dobro, moraš to zatvoriti, ima i nacrt otprilike kako bi one trebale na finalu izgledati. E onda trebaš prikazati kako se postavljaju i svašta. Ima unutra komponente koje je tu došlo. A kako smo mi rekli da se snimamo, nisam htio mimo kamera ništa otvarat. I ovaj... Da vidimo šta nam se mogu da kažem. Možda se čak i šarafi i ciple unutra. Mislim da jesu čak pa ne znam. Moramo se mi osigurati da ne bi bilo jao me. Pa ako nije drugo bude nam dobro došlo za neke druge. I tako. Tak, vidjeli smo jednu pizzu. Pizzu. To niste vidjeli. Da, niste. Ali domaću. Da, domaću je domaću. Svekljiva je radila pizzu. Yes. Sa špekom. Jeste. Tako da smo sinoć na večeru imali pizzu.
i to je to. A zato smo bili zajedni ko krave. Pa i nismo baš. Ja sam se iznenadila, mislila sam da ću cijelu noć žeđat, ali nismo. Pa lijepo ti je koji šlauf pipe, a drugi šlauf metneš ovaj dolje na trasku. Onda kad ti te čuje, jes čula da je padla kiša je. Daj šo ti. Čula sam, padala je. Ovo je malo odvratno, daj. Čula, padala je kiša. Da. Padala je kiša u Božu. Da. A ona dva penzića za nas, čuj. Nešto smrdi. Ma susede, to se vi možda zavljaju. Šta bi smrdilo? Daj. Domaća je, domaća. Da. A če, moraš malo zeku peku nabaviti. Da tak ide. Zeka peka mora biti da bude. Jel tak bude? Tak, ja. A preko sutra ćete vidjeti centar Goljak opet. Da. Mali opet. Idu na Goljak. Naravno opet snimamo. Ali nećemo ići pješke. Pješke malo ćemo kombinirati ovaj put. Tramvaj. Pješice, pješice, tramvaj. I tako. Imamo tu šta više pričat, vidjet ćete sve i tako. Ne znam da će se polako početi zadržavati ovakvi dani. A da, okej. Okay. Ja bih volio da tu Plinsku goru dignemo i da smo Plinski i onda ovu dole prisilit ispod nas da si urne struju i onda za koju godinu vodu. I onda joj se javno obraćamo, nije nam niko i ništa. Ona je svoja osoba, mi smo svoji i osoba. Ima svoju djecu, svog muža i ne pori drugi. I ne se... Ima unuka i... Da. Ako duše taj... Unuk ili unuka se sad... Preko bara. Tako da. Uvijek su to da sad. Yes. Pitanje je kako će to. Ja kažem. Da me pozove kad dođe ona u Hrvatsku da dođe njeno djete vidjeti tome. Neće, nije ona došla i naši. Tako da ono. Zna se. Zna se redi kultura kod mene. Ovo za sljedeći 3-4 godine dolazi. Neće, da. Neće dolazi. Mali ili malo ni rad. Da. Meni je to jako žalosno da ona nije mogla kao čovjek, kao kak se ide glasat za izbore i to da ona nije mogla doći i vidi djete, ali dobro. To je to, to je da ona vidjela. To kaj ga je ona vidjela, se tjera. Nije čudno da pao nije došao, nije čudno. Nije čudno da pao. To je takva njihova kultura, znači. Ja te zovem kad ti trebam, a kažem što se tiče Paula i to, meni kad se bude s njom dala domara, ja ću mi mazati. Ja samo kažem da ću... Ne, ja ću mi mazati pitat što je to bilo i je li istina da je, da ti nisi mogla spavat radi našeg sina. A ti istina u redu, a ako se ova izmuljala i izlagala, onda ćemo drugačije postaviti stvari. Znači nema, kod mene je laganje nema. Kod mene je laganje nema. Ja sam katolik i prema Bogu moraju sve, sve situacije moraju biti stvarne. To kod mene ne problem. Nek ona sebe
i kad bude bilo vrijeme, tvoja ulica će ići na remont. Znači, preispitivat ćemo da li je stvarno to što ona pričala, da si ti bila prostitutka, da si ti bila na čelu, a one tri i ovo, to ćemo isto preispitivati. Ako i to lagala, onda mora ići. Mora ići na psihijatra. Nema tu uopće ići. Ja ću vidjeti te susjede i ona će biti natjerana da mi pokaže ti ljudi. Da mi ona pokaže ti ljudi. A onda će se zvati Tomislav, zvat će se i Danu, da dođu u Zagreb. Tomislav će se morat nacrtat gore i Ujak će morat pobrediti. Cijelo se neke stvari mora urediti. To kad se ona sad pravi pametna i mici, znaš, niti se, neke stvari se mora urediti. Tako da on, ne želim. Ne želim, jednostavno, ja sam takav tip karaktera i takav tip osobe da jednostavno ne želim trpiti lažove. Ja kažem, ne znam šta ona ima od toga što laže. Šta ima? Isto kako ja kažem, čuj, Boga, ja sam prije, ne znam, 4-5 godina imao na računu 1 000 000 eura ili 32 000 eura. Ne bi to. Znaš, i šta sad, šta? Prvo ja toliko lovu nikad nisam niti imao, niti sam uštedio toliko, moja najveća svota je bila 4 do 5 000. Dobro, sad ne računajući na ovo, na tebe i sina, ali ovo je sad nešto smiješno, kad sam mi bači. Polako stižemo, mi ovaj dio često zatvaramo i vidimo se u idućem svijetu kad krenemo dalje. A da sada uživajte. Eto ga. Eto, ljudi dragi moji, Mališa je ostavljen. Kod bake. Kod bake, tako je. A mi idemo do centra nešto vidjet. Neku dokumentaciju. Nešto je vlada propisala neke nove za inkluzivni primanje, a navodno nekakva vještačenja i tako sve nešto što mi sve potrebno, pošto ne moramo ih dobiti telefonom, to je nemoguća misija. Idemo do centra i onda ćemo nastaviti do Ferimporta, kupit tamo što treba i mi se vraćamo doma. I malo ćemo nešto prigablat, popit kavu da dobijemo snagu i primit se posla. Idu police na zid, jednu turu smo odvezli, smeće što je bilo, to smo rekli u prvom dijelu. I eto, tako da znate, tako da, eto. Ima puno posla uređivanja oko kuće, znate onu poslovicu, kuća ne traži gospodara nego majstora. I stano vam nešto, jedan dio popravite, drugi vam pandrkne, i tak, to vam je tak i sa autima. Kupite novi auto, postavite na cesti. Tak da onda. I to je to, eto. Viš kak ti se moja draga lijepo dotjerala, prava šminkerica, gledaj. Ipak si ti prva žena do glavnog youtubera. Hehehe. Nema kod mene hehehe. Ho ho ho. A kuca ti guraš? Alo, teta. Ak si zaboravila onaj protokol, prvo muški, a onda žena. Ne? A kud ti Jurcaš, kud idemo?
kad idemo na tramvaj, kad idemo na vlak, kasnimo za Karlovac. Jel? Ne. Ne? Pa kud jurimo, Bog te, kaj ti se? Moraš obaviti nuždu. Mislim da i nemoj me obrzavati. Be, ba. I ba. A kaj si ti, jak sam ja Zeko Vrti Repić? Šta si ti? Ti si nilski konj. Nisam. Nego kaj si? Da čujem. Ti si maca koja mjauči ispod nos. Da. Sad ćemo mi vidjeti. Da. Ajmo. Ajdemo. Ja stavim unutra. Nićeš da. Ide. Dobro, tako znam da moram pripremiti osobu. Mislim, a ne znam, pripremi da. Šta ja znam, ne treba. Ne znam, se može uopće tamo i ući. A mislim da se može, sad ćemo mi vidjeti ta vratlašica. Nije, samo ti potrebno da radi sa strankama. Pa rekla je mama utorak i četvrtak, a danas je šta? Danas je utorak. Da. Eto ga, ljudeki, vidimo se u idućem setu. Eto, ljudeki, riješili smo centar. A zaštitar... Došli smo krivo vrijeme, a zaštitar je... Ono, ne smijete se više ni našaliti. Ja kažem da bi prije dobio uskok na telefon nego njih, ali dobro, imaju čak tri broja za mislim. Tri. Znači imaju tri zaštitara, ali dobro, evo. A mi nastavljamo do ovog, kako se zove, do Ferimporta. Idemo po šrafe. I onda ćemo pješiti do trolejbus. U trolejbus i na trolejbus i na trolejbus od doma. Kupit nešto za pokopati i gotovo. Da. Da onda doma ne gubimo vrijeme sa jelom, da. Nego da se odmah bacamo na posao jer nam vrijeme ide, a brzo će doći vrijeme da moramo pomagati. Pa dobro, tek u 6 sati. Pa dobro, da, to za čas dođe. Da, tako da. Eto. Šta drugo reći, bili smo malo u centru i šta drugo, to je takav. Eto, idemo, radimo, lijepi sunčan dan. Eto, ako Bog da, onda ćemo... Šta ti misliš ako me sad budu stalno... Na tavi šta ćemo s vama? No, ne znam, vidjet ćemo. A to je cirkus. Znači ti zatvoriš jedno vještačenje i na kraju onda svake 3 godine. Šta? Sam koji vrat. Ne znam. Oni cirkusiraju sad s tim zakonima. Ne. I to po nama invalidima koji ono preživljavamo od danas do sutra. To tako nekak sve ono i onda kaže nešto. Država pomaže, država ono, gdje i šta, kome. Evo da, sad i mene je pitala gospođa, njegova socijalna radnica. Da što, da bi... Pa gle, probaj, šta? Pa da dobiješ, nešto dobiješ. Nije meni problem rješavati s tom dokumentu. Da pače, meni je veliko zadovoljstvo. Ja ću sad i tako skupiti sve, valjda sve nove. Okulistu imaš? Okulistu imam. Da. Neurologa imam. Čuje onaj tvoj? Imam. Čuje onaj? Ja bi se naučiti za pulmologa za ovu godinu. To je šta? A ne, neka je godinu, da, sad će biti godinu dana, negdje u 9. 10. mjesecu bi se mogla naučiti. Aha. To je... Ovaj tvoj okulista? Da. Jel on dobar? Je. Mislim, kakva je? Ha, doktorica je bila mlada ju prošli put, sad ne znam, kaže da je taj profesor valjda u mirovinu otišao koji je
još pod kojim se još vodi ili šta, ili u drugu dobio ambulantu. Pa su, ali baš i dobra doktorica. A neće sad vam sad, napravili su kompletan pregled prošli put. Na ovo ne, hitno ako... polje sve. I nije... Ne, pitan, znaš. Znaš zašto pitan, ali ako meni bude trebao okulista da znam kuću. Da, možeš. Zato ću pitan, dobro da mi ne radi nešto ofrile što mi ne treba. Znaš. Jel nisam baš spreman za ofrile. Ja volim, nek bude onda. Da. Pa dobro, mislim doktorica je bila, dobra je doktorica. Koliko sam uspjela ovoga. Da. Tako da on... I to je to, evo nas ljudi u Ferenportu. Da. I to je to. I vidimo se u idućem videu. Smo završili naš posao u Ferenportu. Tako je, kupili smo šrafe, vidjet ćete ih doma. Da, i to je to. To je to, eto. Idemo polako prema kući. Pevajući, da. Usput ćemo navratiti nekog pekaru, nešto uzeti za papanje i to je to. Da. Eto, vidite, moja kratka žena misli, pa daj budi youtuberka, bo. A? A? Kaj ste to u školi učili, a? A? Aha, evo dva minuta. A mene su učili u školi da kažem kaj je. Ne? Ajde da nabacimo koju zajebancu kad ne mremo dok je mali s nama. Čovječe, mali je ozbiljan, pravi direktor kanala, bok to. Još kad počne govorit, onda ćemo mi tek vidjeti pjesme. Kad ti kaže, mama, idemo snimat, ono ti usred jela. Ostavi jelo, idemo snimat. A ti kaže, čuj, sine, moram ja. Šta? Šta je gotovo? Meni mozak uopće radi, mislim sam da odemo u ovaj McDonald's da bi si kupili dva ona da vadi. Crispy ona nova. Pa dobro, budemo. Ima vremena, budemo. Budemo kupili kad budemo išli do Goljak, eto. Budemo se skinuli tamo negdje kod onog hrvatskih velikana i dobro. Ili ćemo krenut možda ranije, pa odemo do Kvatrića i dobro. Dobro. To ti je to. A sad, da mi krenemo da ove glavne stvari riješimo. Šta nam treba. I koliko košta ova naša oprema za zid? 4 eura. Ovo? 5 eura. Ovo. I tako. Kad se kući vraćamo? 4 kola. Oho. Pa da. A čuj, posao svaki traži novac, to bez danjega. Daj već kad smo, ajmo zeleni. Kad već razmišljamo o trećem mjesecu, kaj si ti mislila sa curama, kaj bi ti pripremila za njih? Pa ne znam, ha. Mislim da na 6.3. da će rođena, da ih pozovemo, odnosno da vidimo kad sad će... Treba vidjeti kad, znači šta sam ja mislio, kad dođe moja lijepa mirovinica, lijepo da ti se to sredi kod čovjeku, kupi se neka dobra torta, pa se metnu svjećice sa brojem godina i da se to lijepo snimi. Ali kaj si ti mislila za ručak? A ne znam, kad ti meni stano ovoga, kad ti meni svaki godine da plaćaš za ukorizni pada rođena, to ne znam šta bi bila pametna na pravi. Možda pa. Nešto... Pa razmisliš, ne znam, moram razmisliti šta ću.
Ma jednostavno nije meso da pravite, ali baš ono, meso ako padne u petak ili ne znam, koliko baš meso, za petak baš ono. Ali subota i nedelja, a najbolje u nedelju. Pa dobro. Zato što moramo vidjeti kad pada, evo mogu sad odmah vidjeti kad pada 6. Ajde, gledaj. Kad pada 6. Dobro, okej, okay, super. Onda bi taj 10 trebali to napraviti. Dobro. Samo od 9 ili 10. Dobro, odlično, meni to odgovara. Znači, Sure nazvat, jednu odmah za Tanju. Da, danas, dobro. Ta Tanja može Gabrielu. Da. Da budu spremni za 10. Dobro. Da dođu. Pa to meni. Meni to čak. Da rođim, da recimo da dođu i to i onda ćemo vidjeti, mislim, da tad ćemo se dogovoriti kad ćemo napraviti. A nedjelja je najbolja i nedjelja ti nije posljednji dan. Tako da nedjelja može mesa biti. A, mesa. Nijako je korizma, nije posla. Može se. Znaš kaj bi mi mogli? Kaj, ražen... Ne, okrenuti jednog bola. A, daj! I sad si malo pešao. Okrenemo, čuj. No daj ne na to. Mogli bi jednog vola okrenuti. A vola imamo ispod sebe dole, u drugom stanu. Eto, to ti je to. Lijepo kolo za kestitke. Jeste. Aj, trebali bi i malo nešto pripremiti. Lijepo, on stalno drma po tim kašicama i po tim... Pa dobro, da, ali ne znam šta smije, ne. On ne smije još jest ovo što mi jedemo. Pa dobro, ne, možda nekom komadić torte. Vidiš da mu je prošli put Tanja dala i da je bilo sve pet. Možemo mu probat, ha. Dakle, je to još jaja i sve unutra, ne znam. Mogli bi mu probat snik, još šećari. Ne smije zbog šećera jest. Još. Pa kaj si htjela ti? Mislim sam tortu pa sa blenderom da sniksamo to da mu napravimo kao kašicu tortu, ali ne smije zbog šećera. Torte jedino, ha, da tražimo tortu za šećeraša. Znači bez šećera da bude torta. Pa dobro, možemo i to, ajde. Ipak smo mi jako obitelj. Da. Pa mogli bi, vidiš, nije to loše. Pa stalno i taj šećer jedemo, ako niš drugo u kavama. Da. Tako da, ono. Ako niš drugo. Onda ćemo kupiti grinzaj, ja ću je poskuvat juhom. Juhu, oho. Domaća juha će biti. Oho. Od tvoje mame možda, ako ima rezanaca domaćih. Oho. Dobro. I ovaj, to je juha, to se onda znači rano moramo dignuti da bude, to bi negdje oko 12 sati, cure bi došlo oko 11, ručak bi bio gotov do 12, do pola jela. Da, to bi bilo. I dobro, ja možem umjeti na namrštiju, ne moram biti vani, hvala dragom Bogu. To je to. Znači trebali bi kupiti piletinu. Sitniš ili pileći sitniš. Dobro. Ja ćemo malo graditi grepat mesa u kuhanu. Onda treba piletina biti. Dobro. I kokoš, stara kokoš. Stara kokodaka. Onda, znači trebalo bi jedno pile kupiti za juhu. Trebala bi kupiti grincnjega, trebala bi kupiti ovoga... Uvijek ćemo opet dekljele mesa, jednog te drugog, onog kureće šnicle. Dobro. Ovih
krvinadli, kajp od mesa. Salatu ćemo uzeti jednu zelenu, krastavce da možemo onako napraviti, različite dve salate ćemo napraviti. Dobro. Ko hoće šta. I eventualno uz to meso, tijesto, nešto još vidjet ću, možda kupimo meso, napravim špagete bolognese. Ili špagete milaneze možda napravim, jer ćemo meso imat tako da opet sa mesom ne da prdamo. A šta bi bilo od mesa uopće? Šta bi ti neke one... Pa rekla sam ti sad. Krmenadle. Hvala, vidite nju odmah na krmenadle, dobro. Krmenadle će biti i pileće, bože, pureća šnicla. Opa, to bi išlo kao na roštilj. To bi išlo na roštilju, da. O. Dobro, za dan ranije ćemo to sve staviti u pac, da se dobro upaca. Dobro. U meso. I onda ujutro se dignemo i ti pečeš roštilja kuhovnu. A gle, krompira imamo, možemo krompira speći ili napraviti kao pire krompir. Pa da, može biti to. To bi bilo kao... Aaaa, ne, tijesto. Njoke. Imamo 20 kila krompira, 15 kila koliko imamo krompira. Njoke možemo napraviti. Da. Domaće njoke, umjesto tijesta. Njoke. A tijesto moramo zbog rezance, moramo zbog ovog. Od negdje ćemo nabaviti. Koga? Ako... Po crkve nema domaćih rezanaca, onda ćemo... Ona kupira. Napravila, to uvijek radi više, pa ćemo reći. I nju ćemo pozvati na... Pa dobro, bumo mi ne. Ture i nju. Moramo. Pa dobro. Samo nas će biti gordana previše. Pa znam. Ne znam ja kako ćemo mi to iščupati. Ne znam. Ja sam mislio da dođe onda drugi dan, pa da onda čak i ostane... prespava da je malo kod nas, to sve, znaš. Tako da, mislim, u nas je u tom malom stančiću vidjela se, da se svi međusobno sudarali. A da, to je to. Ono, jak samo curki dođe, onda ćemo da kažemo, onda, da, onda ono može, jer mora, ono, i mali Ivan će biti s nama, to će biti živa ludnica. Mislim, nema ja niš protiv da dođe, okej, okay? Ali to je ono. Ređe nek dođe na jednu noć, nek prespava i gotovo. Dobro, da. Aj, dugo već nije bilo, pa onda. Pičence imamo, ono što je Marina za prstitki dodala, ono vino. Da. I još ono sokove i to ti je to. Dobro, da kupi se još dva paketa soka i gotovo. I to je to. To je sve ono u granicama normale. Tako da... Jedno pakiranje ono piva malo veće i gotovo. One, ne znam, one četiri u komadu ima, nema. Pa dobro, neš dva puta četiri, to je osim. Da. Znam ja da si ti pivo opio. Ma ne, nego kažem ko hoće, ko neće, ne, ne sad ovoga. Napiješ cure i iskoristit ćeš. Da, šuti. A zezam se. Idemo tu u Dubravicu pojeli, već imamo pampek. A tu nam je bliže Dubravica, pa sad da se tamo ne zaustavljamo, nego da direktno, da ne gubimo vrijeme. Da. Samo da vidimo kakav dalje gužva, ako je veliko... Jel ona aplikacija je još živa? Je. Pa onda možeš s njom tamo na doplatu. Čekaj, Dubravica, samo malo. O, čekaj, čekaj, stani. Oću. E, gdje sam ja stavila, aha. Da mi se nije izbrisala aplikacija. Ne, ja sam nisam ništa rekla. Pa nisam ništa rekla. Pampek, a je, Dubravica, zaboravila sam kako izgleda. Znaš da je ona. Tako. Jel imaš ti svoj račun? Stane računa da vidimo nada plata. Tamo. Ok.
ima. Napravi čuko oko 40 eura će staviti. A da. Tako. To je najmanje. Da plati, da. Želite li nastaviti naplatom? Da. Da. E sad. Ok. Nisam neke celu malo. Visa? Ne, Mastercard. Ja sam, joj ne, nemam sad tu, ne mogu ne doplatiti. Se potpam dobro, ništa, okej, okay, okej. Okay. Ništa, tu ćemo ići, da. Ne mogu sad. Eto, ljude, kaj mi se vidimo. Može sa ovom, ne doplatit se, mislim na aplikacijom kako se zove. Probaj, jel možeš unutra onda. Dobro, ljude, kaj mi se vidimo do Meka i to je to. Tako je. To, dragi naši, moja supruga neke radi za mene, ne znam se što. Kaj, ja šminka se. Kaj bi druga radila? Ajde. Jesmo spremni, ljubavi? Da, jedna milenijska. Tako. Po mraku, baš u bilnoću. Da, da. Ovaj dan. Danas sa vlogom smo završavamo. Tako je, danas ćemo snimat do križanja Bukovački Maksimirsko. I tamo ćemo se oprostiti za sutra. A sutra ćemo biti malo užurbani. Da, sutra imamo više posla, malo da baci. Najprije se mali spušta papi do, da, od dolu. Nas pa do, da, određenog dijela. Tako sam do tramvajske stanice ili nešto prije tramvajske stanice, vidjet ćemo kako se dogovorimo. Dobro. Baka ga preuzima, ovdje smo u Maksimir. Pa ne, kako je baš pamet za radnje. Pa dobro, mislim Maksimir, ono ko sam rekla, odveze ga k sebi, nahrani ga, da. Mislim mi ćemo ga nahraniti, može ga ona ponovno dohraniti. Da. I to je to. I onda se ja vraćam doma. Vraćam se doma. Do tad ću moja supruga napraviti neki turbo doručak. Nešto su nam dva jaja, kaj jedan puži. I ja se vraćam, idemo to po tog do kraja. U međuvremenu bi nam trebala voda stić i majstor. I onda opet tu otvaramo vlog. Tako da znate do sutra. Gdje smo, šta smo i eto. Da. Malo sam lijepo privikao na baku. Danas je cijeli dan bio sa bakom. Tako je. Rekla je baka da su puno spavali. Da, možda će biti sreće pa da bude oni koji put pred bake i prespava preko noći. Eee, kamo li sreće. Da se izimalo odmorimo i sve i da se vidimo šta nam treba po planu. Le. Ajde, Lesi. Lesi se vraća. Mogla bi sutra pohati kruh. Mogu. Ali imaš tu kruh? Ima dva, jedan u zvaču. Danas izvadim, rastopi se i mogu pohati kruh. I mogu, prepitirati domaći mogu napraviti. Imamo rošti, tost i mogu to izdobaći napraviti. Napravi ga. Eto ću ga. Napravi ga, ljubavi. Ispećemo svakom dva, odnosno četiri jaja, svakom po dva i gotovo. Da nisam na kameru sad, tebi mi to je fino da reći. Daj šuti, znam šta, ali da. A bi ja tebi fino nekaj rekel. Uf, ti ja to se drugo ja. Ne, to je vino, Marini. Pa nešto ga tada, listica zafrkava. Pa to je bilo, zato je papaš. Pa bako kaže da si bio dobar kod nje. Pa što si dobar? Pa što se hoćeš? Pa, ne znam. Muči ga, muči ga. Lisica nešto mu je rekla što njemu ne ide. Pa ko je malini? Pa zašto se ljutiš? Pa zašto se ljutiš? Pa zašto se ljutiš? Da. I tako. Eto, ljudi, sutra ćete... Da, znam da ću... Sutra ćete vidjeti. Sad
sad nema stranje za 2 sata u noći. Ne, da, se sobom kucao, vidim. Sad smo iz ovi trčali. Trčali, vidim. Ivane. Ivane, Ivane. Sad će mala stjela voziti. Da dođe doma. Oće, oće, nitro. Sad ćemo ga staviti na podlogu i nek se igra. Da, u sobi. I u korte, da. Ide specijalci. To je, ajmo. Trči miško. Ali ima i tu dobre gozice. Ogaj! Ti! Samo komentiram. Vidite ti mi ja to diram. Samo komentiram. Ne? Je li Ivana? Čuj šefe, mi smo danas puno radili. Imali smo jako puno. Znaš? Da, puno smo puno. Puno smo puno, da. Puno smo puno. Snimili. Snimili. Tako da. Ono se više od štini spala. Jer je pripala pol dana kod bake. O, da. Da će on nas driblja doma. Kad će reći, vi ste matori. Ajmo. Cijela vježba na krevet. Guza gore, guza dole. Idemo. Guza, stisni guzu, ajmo. Ne markiraj. Stisni guzu. Ajmo. Idemo. Je li tako, Ivan? Jo. Šta pas ima problem? Problem sa možda ne vidimo. Kaj, smije. Dobro. Ovo, spoj. Ne ide spa. Kom, te spa. Pa spa, vaj. Pa čuj. Ma, budi, šta ne. Ne, ne bi mogla, buš mogla. Buš mogla, da. O, to ja nešto čuje. Aha, tuča mi se. A, šta ti se? Štuca. Pa kuca ti se, a onda kuca. A štuca mi se, ne kuca mi se, ne štuca mi se. A kuca ti se, a onda kuca. Od spati. Ja, hodi vam da kuca. Ovdje vam pisaće mašine u tome. Ne znam kaj ćeš kucat, drvo. Aha. Da. Da. Onda, kuci na drve. Da, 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 da. Šta je bilo? Ne, zašto? A šta je bilo? Šta je sad bilo? Ideš kući i plaćaš. Da,
uopšte mislim nije mi jasno. A da smo te ostavili kod bake opet bi bilo, pa možda i ne. Jel Ivane, kaj je sad bilo? Kaj je? U sutra ostati prespavati kod bake mi u redu, doći ćemo u... Prijegolja. Prijegolja, kod jutro. Dođemo na doručak i tebe pokupimo. Da, ako hoćeš ostati... Meni tako je jedno. Ja ne znam. Ne znam. Možda je malo po njemu i mučio. Sad kod bake pa ga vraćamo doma, pa što se opet vraćamo bake. A ne znam, šta da ti kažem. To drugo da smo mi stanje iskupo jedno stepenište. Vidio si kak je gledao stepenice da bi si lazio dole. Kako ga je baka nosila. Pa je gledao, je lazio. Da. To drugo da smo mi recimo u istoj zgradi. Pa samo jedne stepenice prođemo i za čas smo kod bake dole. Da. Mislim. Where are you together? Recimo baka kod nas. Je. Da mi imamo recimo tako stan napravljen. Da baka može doći, da može prespavati, da može biti cijeli dan s njim i onda ode doma. Da, istina. Opet mislim doma, mislim to mislim. Ma dobro, služim se, da. Užim je što ti hoćeš. Ali to je sve tako malo prda zdolje. A je. Je, istina. Ko je Ivane? A možda moje. Pa to je sve. Dobro, sve je dobro. Da. Ide gore, dole, gore, dole. Ima nesreće, što je bilo? Može možda brzo prirasti kolica. I možda da i kolica žele već. Pa ne znam, ja smije. A sjedit još uvijek ne smije. I to ti je onaj glavni problem. Ja ne znam, ja smije. Ne, ne smije, još uvijek sjedit ne smije. Mislim, smije on sjedit dok se sam posjedne. Onda ne znam, onda sjedit ću 3 mjeseca bez kolice. Na moja druga. Ne. Ne. Znaš da mi je palilo to tvoje, ne, ne, ne. Ja ću ovoga... Ne znam. Reći ću ovoj... Sad ne znam, na konjaku. To sam je prvi put oborala, reći da moja košara je već premala. Ostalo da više ne može ležati košari. Da su mu... Ovi šta? Oči bi se sami. Da, to ću za moja. Eto, vidjeti, mi otvaramo ovo. Da, vlog i tako moramo za vlog padniti. Mi se vidimo u sutrašnjim mojim videima. Tako je. Šarajte, lajkajte, komentirajte i vidimo se. Pozdrav.